Ova kuća, ovaj balkon kad je rađen, deponija je bila neprimetna. Deponija raste i samo ne znamo dok će. Užasno. Znači, probudimo se ujutru, kad izađem u dvorište, nađem pacova, nađem mrtvu pticu i ostalo. Smrad neviđeni koji se širi, znači katastrofa. Na smetlištima ovim koja dominiraju u Srbiji se nikakva merenja ni ne rade. Mi samo znamo da su ona opasna. Drugi problem je što se taj biootpad razgrađuje, cedi se i napada podzemne vode, gde su izvorišta vode koju pijemo. I šta je razlika u odnosu na ono što je do sad rađeno, što se ovaj projekat radi po evropskim standardima i prate se evropske standarde i norme koje se moraju ispoštovati. One moraju u nekom vremenskom periodu biti stavljene pod zaštitu, odnosno rekultivisane, zatvorene i više na njih ne može biti odlagan komunalni otpad. Pa poučen prethodnim iskustvom u zadnjih 20 godina i obećanja raznih političkih opcija i gradskih opcija, ja ne verujem u to. Nadam se. Ja bih voljela sutra moje dijete da udiše svež vazduh i čist vazduh.